Zovem se Mario Ščetko, dolazim iz Velike Gorice, bavim se street raceom već 6 godina. Znači, krenuli smo sa klasom 15, vozio sam Fiat Punto Turbo 1.4, nakon toga je došlo 2006. godine, nakon toga godinu poslije Lancia 2016 V Turbo, prednji pogon, to je bila klasa 15, tu je tamo probijanje 14. To gore uzina izgleda uvjerljivo. Zatim sam krenuo sa Nissanom 200 SX-om. Tu je bio zadnji pogon, tu se već krenulo klasa 12. Koje boje je bio taj Nissan? Zlatne boje, ali voženo je Slovengradec i na grobniku mi je nitro skurio motor. I sticajem okolnosti sam kupio nakon toga Corsu, zadnji pogon, Traga motor, motor 2.7 iz RS4, nekakvih... Ta Corsa je bila čija? Od Darija Konoplja. Ali ja sam kupio golu karoseriju, ja sam sam slagao motor, nekakvih 700 konja, tu je klasa pala na 11. Tu je klasa krenula, klasu 11 sam počeo voziti, ali pošto je samo jedan pogon, loša trakcija bila i jako nervozan auto na visokim brzinama i vidio sam da bi tu mogao glavu izgubiti, odlučio sam se prodati. Jel tuguješ? Ne. Znaš zašto? Zašto? Zato što si valio kurac čovjeku. Nisam ja Zato i ne tuguješ? Nisam ja valio, znam. Ovo je srećni dobitnik. Nema gripa, odmah uđe u blokadu, odmah. Vidim ja kad skredu prvi put zapalio. Odmah. Dečko, kakav ti motor? Vidi, ako ti on ne popravi, neće niko. A nema popravi šta, sjebao sam getrivu, nema tu šta. Nema popravi. Pa si ti uzeo drugu, nisi? A? Si uzeo drugu getrivu? Imam. U firmu. Boli me, ne da mi se sad to mijenja. Sjebao sam se u žminju, složimo zupčanike, sve jednom smo kontra okrenuli, kad je vani dekl, sve se šalta, tamo složimo, bog tebo i kurac opet. I sad si velim, neću s punim gasom da šaltam, bar to, a kurac. Evo, opet isto sve. To sam prodao i uzeo sam Golfa s 2VR motora, koji je već bio na pola složen. Bili su atmosferski motori automatici, ja sam krenuo, izvadio sam automatske getribe, stavio sam ručne, stavio sam turbine gore, posložio i evo sad vozim, od kad je auto složen, vozim klasu 10, sad smo na niskih 10. Kada si prvi put imao trku sa Golfom? Sa Golfom sam imao prošle godine trku i to tu u Velikoj Gorici. Klasu, imao sam mali poteškoća sa vozilom, poluosovine nisu izdržale, tako da sam trgao jedno 12-15 poluosovina i tu je bio najveći problem, znači loš start, kasni auto brutalan, ide jako, ima oko 1300 konja, do treće brzine je problem bio, a nakon treće je auto stvarno... Sada sam ove godine stavio još nitro i složio sam i te poluosovine i stavio kardane od kamiona i evo sad se nadam da ćemo, ako bude trakcije i ako bude sreće malo s autom, probati u 9 probiti. Znači ideš na obaranje... Ja mislim da bi danas, ako bude trakcije, mogao pasti. Dobro.
Nadam se da ćemo da to vidimo. zašto Ja isto se iskreno nadam. Jedini ima šanse to da uradi. Da. Koje si najbrže vreme do sada vozio sa golfom? 10.1.7.8. To je bilo, Sa reakcijom ili samo vreme auta? sad to više ne znam, to je bilo u Osijeku sad. Dobro, jako blizu. Da, to je bilo blizu, ali vozio sam 10, oko 10.1, 10.2 je bilo, ne znam točno vrijeme, na Grobniku ove godine. Protiv Četka. Klasa 10. Mario Šetko, 10.4.